Ćao ljudi i dobrodošli na moj novi livestream. Kao što vidite, opet igramo Stumble Guys, imamo 18 kruna, ja sam mislila da imamo 17, najiskrenije da vam kažem, znači ne znam što, ali iz nekog razloga sam bila ubiđena da imamo samo 17, ali imamo 18, tako da ćemo danas, znate šta, čini mi se da ćemo uspjeti da dođemo do 20, ali do 25, mislim, znate šta, moguće, realno moguće da dođemo i do 30, ako baš budem onako igrala pametno i ako baš ono, ne znam, znači, budem bila van serijski dobra, ali najiskrenije da vam kažem, nisam sigurna. Ja ću ovdje da idem, zato što znam da ovdje ima fora preko koje mogu da prođem, kao što vidite. Ja ne znam, znači, na koju foru sam... Ah, znala sam. Zašto sam ovo uradila kad sam bukvalno ispala, ne znam. Mislim, nisam ispala, ali kao... Bro, nemojte mi... O, ne. Okej, mislim, proći ću svakako, ali htjela sam da onako bude savršeno, razumete? Znači, da bukvalno pokidam. Mislim, ne bi bila prva, ali bih bila među prvima, razumete? Tako da, prošli smo svakako, nije loše, tako da, što radi ovaj lik? Znači, bukvalno vatah, jel? Ali dobro je skin, ne znam da li je to kao... Znači što je postojalo ranije, tipa to znam da je bilo za skin onog glava običnog, koji je sada, čini mi se, legendarni ili možda epic, ne znam. Ali ranije je bila fora kao, znači, da imate jedan skin i da možete da mu menjate boje, razumete? Znači, ja ne znam da li to i dalje postoji, nisam dugo to gledala i proveravala, ali nisam sigurna, pravo da vam kažem. E, ovdje ne smijem da radim onaj kopačku, nego moram da udaram ljude. Mislim, možda mogu i da ih onako zagrali, koliko čurki ima ljudima, inače ovo je strašno, bukvalno. Znači, a problem je što ja imam ovaj skin, kao razlikujem se, mislim, to je lepo, ali, what the hell? Šta? O, padaju banane! Od kad to? Ljudi, ja sam propustila neki update! Ili to ima neki emote možda da se baci, ko to baca? Ste vidjeli banane što padaju, ljudi? What? Ja to nisam znala, kunavam se! Znači, pokolo sam bila u fazonu ko što pada ovdje, ali da, znači, očigledno ovaj... Padaju neke banane, nemam pojma. Možda bude prva kruna, možda bude prva kruna, čekajte malo sebi da namestim stolicu. Malo sam kao previše, joj, znači, nema šlas, okej, odustajem. Mislim, ne odustajem, naravno. Ali, znači, pogledajte kako smo spoređali čurke protiv pavijana, znači, bukvalno. Okej, ajde, mislim, nadam se da ću pobediti. Znači, ovaj poluda, ovaj koji je najbliži meni, razumete, tako da... Baš unlucky. Znači, ovdje čak i ne mora da se skače, ali naravno može. I zašto sam ja u ovom bućkurišu, kao gdje su svi ovi, bukvalno ako jedan poludi, znači, ispala sam. Htjela sam da ga gurnem, Htjela sam da ga gurnem, mada nisam sigurna u svoje sposobnosti kad je u pitanju ovaj game, zato što ovaj game mod je mnogo nezgodan. Mislim da svi to znaju, bukvalno, i ja ne bih da se igram sa životom, razumete? Znači, ovaj žuti je već povila. No, ja sam bila ubiđena da će me sad udariti, ali nije. Tako da, to je dobra stvar, ja se nadam. Ne, nisam htjela da double jumpujem, ali dobro, živa sam. Okej. Ja ne znam kako ja preživljam, kunavam se. Znači, ja kunavam se. Mislim, bukvalno je jedan lik ostao, znači sad je kao... Jel sam prva, jel sam druga, molim vas, znači, nemojte mene. Nemojte, ne! A kako uvek ja, brate? Ja ne verujem. Okej, sve u redu. Sve u redu. Znači... Tako je bilo blizu, znači ja mislim da na ovom game modu nikad nisam uspjela da pobedim. I zato sam se dodatno iznervirala. Tako da, ne znam što da vam kažem. Znači, bukvalo, blago rečeno sam odlepila, jer je bilo tako blizu, razumete, da prođem i znači... Smorela sam se, ne znam što da vam kažem, ali da. Tako da, u principu, ne znam što da vam kažem, bukvalo... Jel mogu? A ne, ja sam htjela da skočim na ovo. Okej, idem ovdje sa onom foricom. E pa, đavola, ću baciti foricu. Ja ne mogu da verujem. Znači, ovo se samo u meni dešava. Pa ajde! Da doskočim! Ali
valjda ću proći, ljudi bože, znači ima da sumnjam u sebe što više odmiče ovaj game. Znači ima da padaju ljudi, kao to je dobro. Ma ovdje ova fora, ali neću uspjeti da preskočim ovo. Oću li, dvojka. Jedva, znači bukvalno među poslednjima, okej. Okej, obzirom na to da sam pala u onom prvom rolu, znači ovo je predobro, tako da, ne znam stvarno što da vam kažem, znači, nekako sam se iskobeljala, okej, uzem malo kafice, E, tako, kao da se malo hidriram, razumete, mislim, kao, što znači kafa vas baš i ne hidrira, ali kao, volim da pijem, tako da je baš mi briga, mislim, nije najzdravije, ali, bože moj, razumete, okej, nebitno je sve, idemo dalje, okej, ovo bih trebala realno lagano da prođem, ovako, imate, znači, fore, razumete, okej, vešte tamo dole, prijatelji, okej, ovdje sam provalila ovu foru, sam vam rekla, što bi rekli, sam rekao. Htjela sam da ga oborim, da ja budem prva, ne, nisam prva, okej, mislim, nema veze, kao nije finale svakako, oj, pavijani, znači ovdje čak, razumete, okej, svakako smo ušli u finale, tako da, nadam se da ćemo osvojiti neku kronu, realno, bila bi fora, ali opet ne mora da znači, okej, ajde dok nam otvara novi game, ajmo ja da uzmem vodu na brzaka, tako, sad sam spremna, šta imamo, bra. Mislim, ovdje sam izgubila prošli put i bila sam druga, tako da zato sam rekla bra, ali u principu nije to ni toliko loše, razumete? Okej, ajde da vidimo da li ćemo da pobedimo. Nećemo u početku da udaramo ljude, treba se zapamte, mada ovi se već tuku. I da, ja sam inače, what? Ko je na kraju bacio ovu bananu? Pogledajte ih kako se tuku ljudi. Znači, tuče se već crni. Sad smo ga zapamtili, znači bežimo od njega, razumete? Je li spawn? Jes. Nema, od koga da bežimo. Da, ja mislim da ovo pada definitivno, znači da kao niko ne baca ove banane, već da one kao same padaju, razumete? Ja mislim da je to slučaj. Treba, oh my god, malo sam se, Bestonana, pavijani jedni, okej. Put je neko bacio bananu. Znači to ili baca igrica, ili baca neki igrač, možda je to neki novi emote, razumete? Ja ne znam, niko nije zgazio na bananu, ali kao što vidite, kao banana nestane posle nekog... Ja sam preživjela... Nemoguće! Bukvalno sam preživjela nemoguće. Ja vam se punem da ja ne znam kako sam preživjela. Oh my god, nikad nisam igrala ovako težak nivo. Nema šans! Htjela sam da ga udarim! Pogrešan sam im ovu odbacila. Okej, znači ovo stvarno već nije fair, ljudi. Znači imali bismo 20 kruna, bufala sam druga dva puta. To bi trebalo da se računa kao pola krune. Realno, znači kao pola krune. Nije fair, znači bukvalno bacala sam pogrešno, ja ne mogu to, zašto sam navikla na dvojku, to sam vam rekla prošli put. Ako neko kojim slučajem nije čuo, ja kad igram LOL, znači meni je na dvojici zonja ili nešto, ako igram supporta, zavisi znači šta god, ali na dvojici mi je sve i dvojka mi je nekako u navici. Razumete, tako da ja bukvalno, znači za sve klikćem dvojku i onda mi je zato ovdje kao isto dvojka, razumete? Međutim, kao što vidite, eto, dvojka me sad malo istrolovala. Tako da šta ste radi, a gledajte ovi ljudi što kao idu sa strane, a to im je bukvalo, znači, 5 puta duži put, razumete, znači, ne kapiram što to radi. Što znači duži put kao, ali bukvalo, znači, nisam uspjela, lik je bio za mene, ja ne znam što sam očekivala, ali ja sam čurka, razumete. Ok, ajde i mi da bacim ovu foricu, znači, kao i svi, mislim, znam, ali ja to nikad ne radim, jer ne znam, kao, što radi ova čurka, znači, nije mi toliko kao cool, što radi lik? Ovaj lik prođe, znači ubite me. Ovaj lik će da prođe. Protiv ovog i... Ja ne znam da li je on prošao na kraju. Znači, ovo je jako zanimljivo, razumete? Znači, zato što, mislim, bukvalno ne znam i on sam šta je uradio i kako je uspio da prođe. Ali da, prosto... Prošao je nekako na kraju, tako da, šta da vam kažem, osim toga. Znači, idemo dalje.
Nadam se će biti Honeycomb. Ljudi, znači, kad god bude Honeycomb, ja prođem. Ja vam se kunem. Obožavam taj game mod, ali nekako ga sve ređe i ređe viđam. I mnogo mi je krivo zbog toga. Ja ne znam da li sam ja unlucky, jer verovatno jesam, čim ga ne viđam u tolikoj meri. E, idemo da se bacamo odmah napred ko pavijeni, ali do trećinama, okej? Okay? Mislim, ja sam na centru, tako da kao kapiram da će svi da se bace, ali nema veze, znači... What the hell, ne. Bra. E, sada treba, znači, udariti nekog. Oh my god, gledajte ga. Pavijan jedan, znači, da me razbio, razbila bi ih sve. Čekajte, imala sam malo više sreće nego... What? Ah! Iš! Dvojka! Okej! Okay. Ja nisam videla koja sam. Samo sam prošla. Piše qualified, znači to je najbitnije, razumete? Tako da... Okej! Okay. Ali ovo je baš bilo onako... Na tankom koncu. Honeycomb, molim vas, ili kako god da se zove game mod, ne znam, zato što kao, znači volim taj Honeycomb, ja govorim Honeycomb zbog neke pesme koju ja slušam koja se zove Honeycomb, mislim ako nekog zanima, što znači ne znam ni kako se zove pevač te pesme, ali u pitanju je neki tipa rock 50-60 godina, ali ovaj nivo, ja ne znam ako prođem, znači, ja ću bukvalno biti doktor, razumete? Ali uvek me ovo opali ovako i ja poludim svaki put. Ovo ovako. Onaj prvi znam, znači idemo na siguricu, ne zanima me ništa. Ovaj lik znači je prošao. Okej, što znači da mi sad bukvalno moramo da prođemo gore. Prošao je lik. Samo ako ga udari ovo. Ja sam zabola, ladno. Ne znam ovo da uradim. Likovi još nisu pobedili. Se šalit. Okej. Okay. Da sam možda išla na centar, možda bih i pobedila. Ladno nisam pobedila ovde, a neko je, znači pali su obojica. Razumete? Ili su udarili u nešto, nije ni bitno. Tako da, okej, okay, mislim, šta da se radi, ajde, bili smo opet blizu, ali znači uvijek smo tako blizu, uvijek nam fali mrvica bukvalno da pobedimo i da prođemo i nikad se to ne obistini u principu, tako da, baš bez veze, ne znam što da vam kažem, okej, okay, ajde, malo vode, Idemo, probat ćemo opet ovdje na dobroj smo poziciji. Nisam uspjela, bra. Ali barem se nisam onako bouncovala nazad. Kao to je isto jako bitno, razumete? Zato što ko vas to gurne nazad... Kome je gurno? Sve ću vas... What the hell? Dakle, meni je ovoliki boost, ljudi. Znači, što sam ja uradila? Ja ne znam što sam ja uradila. Sad da me ubijete, ja nemam pojma. Bra, znači, ovaj lik je prošao, ali kao... Nije zvanično ušao cilj, razumete? Tako da... Gledajte ga ovaj mučenik, mislim jedva sam nekako iskobeljao, ali šta da se radi, razumete, znači nažalost nije uspeo, tako da, šta da radimo, okej. Okay. Idemo dalje, znate kako, osjećam se nekako jako dobro i uigrano danas, ne znam što, nisam vežbala pre streama, bra, znači ovo je bukvalno sreća, ovo je 87.5% sreće, zašto? Zato što igrač ima, tim ima 8 igrača, razumete, i onda prosto zbog toga, znači bukvalno sve zavisi od vašeg tima. Kapirat, to gure loptu. Nema šanse da dam gol, ovdje ih je baš mnogo, ali mogu da ih zadržim maksimalno. Ali ne može, kad ovi naši pavijani, znači, primjeli smo gol već. Okej. Okay. Ne može, znači svi su na golu, njih pet je na golu, bukvalno, kod nas nema nikog, ja ne znam gde su ljudi. Znači, bukvalno katastrofa. Šutirajte te lopte, bre, pavijančine jedne. Evo, konačno smo dali gol, ne može baš da se da drugi, ali nema veze. Dali smo drugi gol, let's go! Vodimo ih. Gurni tu loptu! Ne znam šta čeka čovek. Dobro, vodimo i to, ne vodimo puno, verujte mi, ovo u Stumble Guysu stvarno nije mnogo, iako tako deluje, zato što mislim bukvalno,
Udarila sam iz svoga, ali nema veze, znači kupujem vreme, razumete? Nema, nema, znači mora da se daju golovi ljudi. Ajde, nema niko da udari, autogol! Let's go! Sara skoruje na neku foru dva gola, gledajte ovo. Lmao. Znači, bukvalno lmao, što se dešava? Sorry, ali izgubio si game, znači bukvalno... On lik je odust od života, znači bukvalno je AFK, razumete? Gde ćeš ti bre, šuš tamo? Bravo, bravo, bravo! Let's go, ne! Htela sam znači da ga prankujem, ali pobedili smo, to najbitnije, razumete? Znači imali smo igrače koji... Razumete, znači mogu da se izbore sa ovaj... Sam je mozak, znači... Sa izazovima. Okej, okej. Spremna sam, sorry ljudi. Znam da smo dragola sad malo, znači bila sam previše kao excited, ali verujte mi, znači moj omiljeni mod. Naravno da će pavijani da trče kao nenormalni, naravno. Ja moram znači njima malo da odvojim, zato što su oni bukvalno pavijančine, razumete? E, ovom liku tamo, znači koji je tamo, nešto ima, ali nigde. Znači ovaj da mi buši dole. Nema bušenja, prijatelj. Moram malo da usporim. Mogu još malo možda da usporim. Ma da ne bih da preterujem, razumete? Zato što može se desiti da zaglavim tu. Dobro, možemo tu ići. Ovaj pavijan da mi buši vamo. Nema bušenja. Dobro, dobro. Nisam loša, nisam loša. Ovi pavijani su se izbušili, ljudi, ja ne verujem. Pa što sam ja koji će ovdje uopšte? Znači svi su dole, ali moguće ovo. Znate šta, ja ću njima ovako malo da izbušim. A super, svi su došli već. Pao je. Ja mi stvarno, lik je zakačio ladno! Ja ne verujem! Lik je zakačio onaj ispod, kakav pavijen, a što ja čekam? Ja sam gledala onak preko puta. Znači, koji je imao više onih platformi od mene, ja ne verujem, znači, ovo je takav unlucky, ljudi. Znači, ovaj pavijan je ladno zakačio ovu platformu ispod, koju ja fizički, znači, ne mogu da dotaknem, ja sam propala zbog toga. Znači, ja ne mogu da verujem. Mislim, jeste moja greška što nisam preskočila na onu drugu, ali ja to stvarno nisam očekivala, znači, kunevam se. Bukvalno, ovo mi se prvi put u životu desilo, znači, katastrofa, bukvalno, ne verujem. Znači, ne verujem što mi se desilo. Bra. Ovo je baš bra, sad sam poslednja, znači, htjela sam da budem prva. To vam je ono kad ste bahati, razumete, zato što mi se bukvalno nije bitno kao koji smo ovdje, ali ja hoću se bio dokažem da mogu da budem prva, razumete, tako da... Eto, šta sad da se radi? Dobro, svakako sam među prvima, mislim. Ne. Bra. Mogu li da bacim emote? Hoću ovu čurku da pokupim. Ne mogu šta čurka, ali da... Joj, ljudi, koji je unlucky za Hanikom. Znači, ja ne verujem. Ono je bilo totalno unlucky. Znači, totalno unlucky. Da ja bukvalno ne mogu da poverim šta se meni desilo. Znači... Eto, obratite pažnju, šta da vam kažem. Ovo je baš bio bra moment. Ali da, eto i to se desilo. Znači, baš sam onako ufazovala šta kao. Ali da, okej, opet ovaj nivo. Ovo bi trebalo da bude jednostavno. Sad ćemo da vidimo da li je to tako. Okej. Ovdje idemo, znači, mislim da sam pogrešila, da, malo sam pogrešila, ali dobro, znači ovo, iako, znala sam da ću odići kao više napred, iako me udari ova kugla, gdje ćeš tamo, znači ovi ljudi su pavijani, ja vam se kunem, bra, ja ne znam što se desilo, ja ne znam, kunem vam se, znači ja ću ispasti, idem na centar, znači, mi se sad iskrivilo u posljednjem momentu, znači ja ne veram, znala sam, ajde Saro, nema šanse. Aaaa, bez veze, promašila sam onaj skok i sve, tako da... Nema veze, meni je dalje žao ono kao nekom gamea, znači verujte mi, ja ne razmišljam uopšte sad o ovome, znači ja sam i dalje u fazonu, mogla sam da osvojim krunu, ali nisam, mislim, mogla sam osvojim tri krune ovaj game, ali nisam,
ali kažem vam, Honeycomb je moj omiljeni game mod, ubedljivo, znači obožavam ga. I samim tim mi je, znači, specijalno krivo, razumete? Is, ovo kako sam prešla, nemam pojma. Vešte pavijani jedni, znači, šuš. Ovdje mogu i ovako, gledajte ovog jervasa. Znači, a ovo mi je ekvivalent toga da neki ljudi, šta radim ja? Neki ljudi imaju više sreće nego pameti, a neki ljudi kao ja sada, na primjer, nemaju ni sreće ni pameti, znači što da vam kažem osim toga. Idemo znači ovdje, idemo ovdje, idemo ovdje, idemo ovdje. Ovdje. Dobro, je skontala sam malo kako se prilike ovaj... Kako se ovaj nov nivo igra. Mislim, ovo je relativno nov nivo. Ja igram bukvalo 300 godina u igricu, tako da... Što da vam kažem, eto. Idemo dalje, vidimo šta ćemo sada dobiti, znači ja se nadam da ćemo dobiti nešto dobro, najiskrenije, znači ja se stvarno nadam. Tippy-toe, čuveni Tippy-toe, to je Style Fall, ja ga znam Tippy-toe. Braa, okej, ali, ovdje zapravo možda mogu da prođem, zašto nas prolazi 8. Razumete? Znači, ali nema šanse, ja ne znam da pređem moj valjak. Punevam se, prešla sam ga možda dva puta u životu. I to je to. Znači, ne znam da pređem valjak, žao mi je. Lepo sam ovo odradila. Samo što oni drugi da stvarno ne znam. Znači, ne znam i ne bih da se igram, razumete. Ovaj sad ovdje deo moram da prođem. I did it! I did it, boys! Radila sam ja djavola mog. Prvost! Let's go! Let's go, let's go. Znači, prvi put u životu sam ovdje prva. Mislim, ne u životu, lažem. Ali u ovoj godini sigurno. Znači, u ovoj godini je sigurno. Razumete? Možda je u tome fora, razumete? Znači, možda je fora u tome da ja kao deprimiram sebe i ubeđujem sebe kao da ću izgubiti, a kad ubedim sebe da ću pobediti, ja pobedim. Pobedit ću. Šalim se, ovdje sam već ubeđena da ću izgubiti, znači nikad nisam pobedila ovaj nivo. Trojku moram da klikćem, nemoj slučajno da kliknem, onda padnem u lavu, znači gotovo, bukvalno već katastrofa. Okej, idemo znači lagano. Ne moramo da se udaramo ni sa kim. Mada ljudi su blizu mene. Nisam uspjela, nisam uspjela, bila je tako blizu! Bojala sam se. Opet sam kliknula ovaj pogrešan, ljudi. Nisam ga bacila, ja sam pavijan. Sad će svi znati da se ja udaram. I onda će me razbiti, razumete? Bra! Ne uspevam, ovaj lik baca srce, mada nije baš ni on uspeo. Ja ovdje ne znam kako sam prošla. Ja sam pavijan. Ja sam punim, znači meni će ljudi razbiti sada. Meni će ljudi sad bukvalno razbiti. Bra! Okej, mada možda ima nade ljudi, znači samo polako. Ne! Mislim da ovaj ne može da skoči, može da skoči. Ovaj je pao, ali nije pao. Ne! Kako me uhvatio, kako me je lepo udario, toliko sam ljut. E, pao je! E, pao je! Pao je, mnogo mi je drago zbog toga, znači pao je. Ljudi, kako me udario, znači bukvalno me uhvatio na takvu foru. Ja čekam isto tako ljude da dođu kao na neki kraj gdje će da padnu i tako mi je lepo poklopio, znači ne mogu da verujem, znači znate kako sam se zdravirala, bukvalno ja ne verujem, znači baš bez veze. Znači čekao me da se bukvalno skoncentrišem, razumete, i znači samo je poklopio i rekao gdje ćeš sestro. A! Ja sam sad kao na početku, ja ne verujem bukvalno. Šta radi ovaj Snaško Belić? Šta ja radim? Ja ne znam. Evo sad kad bi me neko pitao... Ja se nadam da ću proći, mada iskreno... Evo se ja sa vama kunem. Ja vama da znam da objasnim šta ja planiram u ovom gejmu. Znači, meni bi bilo mnogo lakše. Ali ja nemam pojma što ja radim. Neću proći, tačno ih ima toliko.
Znači, šta je bilo s ovim gejmom, ljudi? Ja pokolo ne znam što sam uradila. Znači, ovo je bio najbra game u celom ovom streamu. Znači, ovo je katastrofa. Ali dobro, što kažu, dešava se i najboljima, tako da ovo mi oprostite. Idemo ovde, okej, okay, Jungle Roll, ovo bi trebalo da bude ovaj relativno lagano, mada nije baš najlakše, ali trebalo bi biti lagano. Aj, molim vas da se ja nekad popnem na ovo. Znači, kako je? Ovo je nemoguće. Šta je mene udarilo? A da ja sam isključila ono da vidim koje motove, tako da ne vidim kad me ljudi udare. A ja kao otišla vamo i bukvalo sam se samo usporila, mislim, katastrofa. Ali ne mora da znači, ništa nije izgubljena. Polako, polako, da li ću stići ovde, da li ću stići ovde? Neću, moram okolo ići. Dobro, dobro. Pešte tamo, a nemoš skaču, klavija mi jedni, znači... Pešte me zapamte zbog ovog skina. Onda sam ga nagrabusila. Dobra sam, dobra sam, ljudi. Pešte i tamo, ti ćeš nekog da udariš time. Znači, briši. Ovo je ispao, odustaje čovjek od života. E, zna da je ispao, razumete, tako da... Okej. Okay. Ovo je bilo baš, znači, nezgodno. Znači, ja ne znam šta se desilo ovde. Ali, bolje je od prošlog onog, razumete? Tako da, idemo dalje, idemo da jurimo, znači 19. krunu. Mi i dalje nismo dobili ni jednu krunu. Da, zato što sam 1000 puta mogla da je dobijem, ali nisam jer sam pavijan, jer pogrešim ono neke trivialne načine. Idemo dalje. Idemo. Ovako, znači na po dve, bra. Okej. Samo vi tražite. Okej, što radi o velik, kako velik se naš? Dobro, mislim, mora da je to bukvalno, nema da je drugi da bude. Gurajte ih, bre, ljudi, znači, gurajte se! Evo ga! Ne, mene, kako mene uspio da izgura? Evo ga. Ja ne verujem, ljudi, znači, koliko sam ja, laki, prošli su već, gotovo. Bra, znači neko me čuknuo milimetar pre nego što sam trebala skočim. A što ja lepo ne budem pametna? Što ja tako ne čuknem ljude? To je moje pitanje. Što ja moram da budem prva? Znači ja ne znam, ja se punem. Znači, ali bukvalno katastrofa. Samo jedan moment da ja ovdje nešto podesim. E, to je to. Idemo. Sad vidjela koji je nivo, ovo bi trebalo baš biti lagano. E. Ajmo. Samo da ne padem nekom na glavu jer će onda biti baš nezgodno. Ja mogu da prođem ovde jedva. Ovde već ne mogu i da hoću. Ovde ja bi sačekala. Pa da! Znači što kažu strpljen spašen, razumete? Ne možete uvijek da budete prvi. I uvijek da jurite tako ko neki bezglavi pavijani kao ja malo pre. Nešto tamo. Ja sam treća. Force. I kao udarila, ovi se bukvalno ljubili. Znači šta kog đavola. Što radi uvijek, kako se ovako brzo okreće? What the hell? Hoće da gugura u cilj. Da, bukvalno je toliko radio. Bra, u stvari ne znam, nije. Nije velike posle ušao. Ovo je baš delovalo čudno. Delovalo je kao da je mogao da se kreće i posle cilja. Što je malo čudno, ali ne znam. Znači, iskreno da vam kažem, bra. Znači, bukvalno bra. Okej, idemo dalje. Please, igrice. Nešto od što ja volim. Ja, znači čega sam se setila sada, kad sam vidjela ovaj tiptoe, to je style fall, setila sam se onoga u Squid Game-u kao s onim propadanjem, znači koliko je to bilo dobro. Imate brdo tih kao igrica za Squid Game u Robloxu i prosto, ja ovde ne idem, znači ja sam bukvalno propala 1000 puta kad sam išla ovako. Tako da, no thank you, ovdje ću vas sačekam ovo da dođem iza meteora, da ne bih pala, razumete? Isto. Oh, wow, gravitacija je znači baš odradila svoje ovde. Morat ću da double jumpujem, kao i ovde. Nismo prvi, što možda ovde čak i nije toliko loše.
kapiram da je u sredini, bra. Dobro, svako prolazim. Mislim, ne igramo za prvo mesto, tako da... Da, gravitacija je, znači, isto, ovaj, opet odradila svoje, tako da... Dobro, je, prošla sam. Što ako kaška čeka? Znači, su mi ovi koji čekaju jednako istroluju, razumete, posljednjeg igrača. Ali ja mislim da će lik da... Mislim da će lik da ispadne. Ili će sačeka namjerno ljude, kao da, da im pokaže da je on cool, razumete, znači to su ovaj kradio Stumble Guys-u. Okej, idemo dalje. Finale, znači prošla je ova mapa koju ne volim, što znači da ona neće biti u finalu, to je dobro, razumete. Tako da nekad nije loše tako imati ovaj mapu koju prosto ne volite, razumete. Džabe, dođe vam druga mapa koju ne volite, tako da, znači sam, mislim ja mogu da probam onu foricu, ako baš zagusti, tako da ću ja da se potrudim da budem negdje tu kod ovoga, razumete, i vidjet ću prosto da li ću ja nešto moći da uradim. Što radi velik? Bro, što ja radim? Bro. Ja ne znam, mislim da niko od nas ne zna ovdje što radi. Da, ovaj finale u stvari, znači ovdje ako ispadnete kao ispali ste, tako da morat ću ili da udaram pavijane, what the hell? Jeste vidjeli što se desilo s ovim čurkom ludom? Znači, bukvalno ja ne znam što vam kažem, ovo sam prvi put vidjela da je neko... A problem je što su ovi kao ludaci nepredvidivi... Pa dobro sam ja prošla, pravo da vam kažem. Znači, fora je što oni, znači, nema kao nekog pravila gdje će oni tako da polude. Ali da, zapravo... A! Dođavola! Bar nisam pretposlednja. Treća sam od pozadi. Znači, najviše se iznerviram tako kad treba da budem druga, bukvalno. To je kao, da, dvoje nas ostane, ja budem druga, razumete. Tako da, aj sad kad sam treća, kao, bar znam da, znači, dva lika su bila bolja od mene, razumete, a ne jedan. Tako da, okej, snašli smo se nekako, idemo dalje. Moram žurim za ovaj nivo, a, zato što ovdje su ljudi pavijani, baš onako žestoki. Prvo, mislim da sam zakasnila već. Mislim da ovdje... Joj, nakrivjeli su opa vijančine glupave i sada znate kad ćemo proći. Sorry, ja sam u ovoj prvoj turi, možda ću i da prođem. Proći ću jedva. Nemoj da me grliš, zadavit ću te! Nećeš sad biti ispred mene, zašto si džubre jedna. Molim vas da se checkpoint očito. Znači ovaj snowman me je tako istrolovo... Ja ne verujem. Vuga ispred mene. Zapamtila sam ga, zapamtila sam ko je. Ne, znači znala sam. Idem na drugu stranu, baš me brigu. Mada ja mislim da su svi već prošli. Nema šansu. Znači opet on na mene. Neću vam ja sigurno, znači, tu platformu, znači, balansirati. Ja... Jesam prošla? Ne! Ne, nisam prošla. Leave, odmah. Ovaj game je bio katastrofa. Znači, što sam ne mislim možda da uradim? Da budem kao i svi ostali. Realno, ono što bi se ja glupirala, u sredini da flexujemo, realno ovaj skin. Ovaj skin je baš dobar. Možda njemu koja se menja boja, ne može, a? Isti je skroz, dobro, onda nije ni bitno. Idemo, ajde realno odigramo malo s ovim skinom, mislim znam da nema dosta igrača taj skin, ali svakako ga imaju neki, aj cool je skin, realno baš dobar, tako da idemo odigramo sa njim, okej. Idemo, znači ovdje da, kažem, postoji fora da se između ovih kao sunđera ili kako god da se zovu, znači se kao provučete, ali ja to baš ne znam da uradim. Ja ne znam, znači, kako sam ja uspjela padnem s ovoga. E! To treba uraditi. Ali ja to ne znam da uradim. Tako da, svakako sam već dovoljno vremena izgubila, daj Bože da prođem bukvalno uopšte. Is, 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 is. Dobro, dobro, dobro. Dobro. Ja sam ladno prošla, i kao prošla sam, nisam prošla, prošla sam, pretpostavljam, ja sam bukvalno, znači,
ispala sam još dole, dobro je, dobro je. Znači, bitno je da smo prošli, nebitno je koji smo, razumete, znači, bitno je samo da, da mi tu prođemo lepo i da sve bude kako treba, razumete. Tako da, to je sve dobro, okej. Okay. Pa, pa, pa. Bra, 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 okej, okay, mislim, šalim se, nije baš bra, ali je svakako dobro. Okej. Okay. Znači, ja ne znam što da vam kažem, okej. Okay. Nekako sam, znači, uspela. A šta ako u vodi bacim ove motore? Uspela sam? Mislim, uspela bih vjerovatno i sa prvim. Sad ću mi vratiti skroz gore. Nije baš skroz gore, ali... Znači, to otprilike... To me nije vratio dole, lepo na tobogan. Sad sam rano skočila, ja ne verujem. Znači, ova igrica je skem, ja vam se kunem. Znači, ovo je skem. Zato što, znači, ja ne verujem da on mene nije vratio... Znači, nije me vratio ovde, nego me vratio skroz gore. Znači, to je bukvalno bra. Ja sad nema šanse prođem, znači, mislim da je previše ljudi ispred, pa da. Previše, prekino mi je jump, bukvalno, znači... Sa što me vrati skroz nazad, ljudi, znači to je baš daleko. To je realno predaleko, znači to nije forica. Tako da, da. Idemo dalje, nije ni bitno, ok, idemo svakako dalje, tako da, ovaj, nadamo se, znači, ja sam rekla kao, možda možemo da dođemo u ovom streamu do 25 kruna, a sam ja optimistična, ako dođemo do 19, kao pevaću, bukvalno. Jer mislim, bukvalno, po ovome što sad vidimo, znači mi nema šanse da stignemo. Bukvalno nema teorije. Tako da što da vam kažem, znači ja se nadam da ćemo dobiti jednu krunu, dve, ako dobijemo pevanje. Bukvalno pevanje, razumete, tako da... Moramo malo udarati ljude, žao mi je. Žao mi se, nije mi žao. A kako ja upadnem u teksturu, ljudi, jeste vi videli ovo? Znači, ja sam bukvalno upala bilo u teksturu. A nemoj mene, pavijančino, jedno, sad ću te razbiti, zapamtila sam te. Čupre, jedno, ja udarim u zid, na kraju kao pavijan neki. Dobro, htjela sam njega. Pogledajte ga, znači, on je 1000 ljudi udario. E, neka se upao u blatu. E, neka se upao u blatu. A kako si ovo moguće, sad ću te razbiti. Ja nisam plaša. Ja ne verujem, ja se vijem ovdje s nekim pavijan, umjesto prođem gej. Znači ja sam čurka, ja bukvalno ne znam što radim. Žalim se što nemam krunu i onda na ovaj način ispadnem, bukvalno. Što je najgore, mislim da je taj lik prošao, tako da... Oh my god, znači ne znam šta da vam kažem, bukvalno sam... Bukvalno nisam normalna, ali dobro, valjda ćemo dobiti neku krunu u ovaj gej. Ja se najiskrenije nadam, znači... Najiskrenije. E, okej, ajde sad ću malo da se smirim. I da normalno igram, okej? Potrudit ću se. Znači da vidimo, ovaj... Da li će to da radi. Tako da, ajmo. Paum. Paraum. Ja ovaj dug, bože, taj skin nisam vidjela 300 godina. Ja idem na ovu stranu, naravno, zato što se vidi uvijek na ovu stranu. Iz nekog razloga. Nemoj samo da me neko udari, pošto vidim da su tu ljudi iza mojih leđa. Morala sam, morala sam, morala sam. Dobro. Dobro. Dobro, mogla sam i ja možda tu, ali rekao je da me... What hell. I da, sad su vi došli na drugu stranu. Ja sam pavijan, bukvalno. Nisam uspela, ali nema veze. Mislim, ja mislim da ovi nivoji više nisu u finalu. Ja mislim da su bili nekad ranije. Tipa, znači, kad je igrica ona baš bila, mislim, ona je kao navodno i dalje u beti, ali kao kad je baš bila ona beta na početku.
Tako da, ne znam, znači ja mislim da da više ne mogu ti nivoji da budu u finalu, ali mislim da su ranije mogli da budu, razumete? Tako da, zato ja kao u principu to i vežbam, razumete, da dođem prva, zato što, ako se ikad zadesi da ti nivoji budu u finalu, da ja prosto budem sigurna kao da ću ja moći dođem prva, razumete, a ne dođem nikad prva, ja sam pavijan. Okej, okay. Ajde, igrice, molim ti mi, daj nešto što volim. Bra. Okej, okay, ne možeš uvijek da biti na što volite, zar ne? Idemo. Kako sam zla. Razumete? What the hell? Ja zla ovaj pavijan i ne znam da se pomere bukvalno. Gledajte ovog lika. Sad će znati da se ja udaram, razumete? Ne, umalo da ga bacim. Mislim, umalo kao... Umalo, bukvalno. Ja li ne gledam gdje ja idem i na kraju ću da ispadnem. Ja kao udaram ljude, znači... Je! Yeah. Skočila sam. Skočila sam, samo da znate. Skočila sam. Ali... Mislim da se nije očitao skok, ali ovaj lik je umro pre mene. Moram ja nekad imam sreće, molim lepo. Znači, molim lepo. Brzo voda. Brzo voda. A gdje ćeš ti pavijanu jedan, znači nemoj me, molim te. Najgore što su ovi pavijani, što će bukvalno biti gore duže nje. Meni nije baš cilj da se pavijanišem, ali džabe. Džabe kad drugim ljudima jeste. Pritom sam ja došla sad ovde, gdje bukvalno nemam platforme, znači ja ne znam što sam ja probala da uradim. Meni je najbolja opcija da probam ovo. Ne! Ovo je jako, oh my god. Ja mislim da sam ja čak ovo dobro izvela. Mislim da ja imam najviše. Mislim da ću ja pobediti ovdje. Iz igrice. Trebalo bi da sam pobedila. Yes, yes. Yes, yes, pa. Ja sam vam rekla. Da je Honeycomb moj, nisam li videla kako se zove zapravo game mod. Zovemo ga Honeycomb zbog one moje omiljene pesme, ali nema veze. Znači, Honeycomb je moj game mod, razumete? Znači, to je mod koji je napravljen za mene. Prosto tako je, razumete? Znači, Honeycomb najjači game mod na svetu. Ja ga uvijek pobedim. Znači, osim ono prošli put kad sam bila unlucky šta god. Znači, pobedila sam. Uvijek, znači ja mislim da ako bi postojao negdje kao neki counter ili šta god, znači nešto kao da pogleda u fazonu od čega imam od čega imam kao najviše pobjede, ja mislim da je Honeycomb definitivno u pitanju, zato što, kažem, Honeycomb najjači game mod, ubedljivo. Bi malo podiglo gore, dobro to nisam znala. Hvala nekom ko me je zaustavio jer sam tamo zbog toga prošla. Idem ja ovdje po centru, lepo. Kako čovjek, kako gospođa, razumete? Okej. Beži tamo, znači ovaj hoće se udara. Ovaj pavijan hoće se udara, znači bukvalno. Bra. Ja sam uspjela ovdje pređem, tako da dobro je ljudi. Okej. Okej, nekako sam uspjela da se iskobeljam. Ovo lik ide preko ovoga opušteno, znači mi se njega briga. Ej, ja nisam vidjela da je ovaj skin doš. Nisam vidjela da je ovaj skin došao. Možda možda ga imam. Sad razmišljam kao... Da se otvorila dosta tih skinova, ali tog se kao baš ne sjećam. Tako da... Možda i ja grešim, nemam pojma.
Pravo da vam kažem, znači bukvalno nemam pojma, ali pogledat ću ako se setim, pošto ja to zaboravim. Dobro, znači ovde opet ono klasično pavijanisanje. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Ja idem u napad, naravno, znači nabadam ovu loptu odmah. Nabadaj loptu, brale, dok su AFK! AFK su, bravo! Nabadajte lopte, znači, što kažu, na Boga ne misli, zato što bukvalno su AFK ljudi. I dali smo samo jedan gol, nismo pavijani. Ja sam pavijan, dobro. Nemoj da nam date gol. To je to, to je to, to je to. Mislim, nije gol, ali rećeš. Pika, a ja sam pavijan. Ajde, bra. Jesmo dali gol? Jesmo baš? Ups, sorry ljudi. Gde je naš gol? Gde ja treba da gađam? Ja sam se malo dezorijentisala ljudi, sorry. Ajde bre, branite te lopte, pavijani jedni! Sam gledala nekog trenera tipa... Da li plivanja, waterpola, nemam pojma. Pa drao se kaže, mlohavi ste, nje, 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 nje. E, tako i ovi moji. Mlohavi ste, bre! Trete te lopte, 4-0. Malo im. Ajmo. Gde ćeš ti, bre? Ne, malo, prijatelju. Možeš ti da grliš tako? Da ne kažem sad, okej. Ali šalim se, malo sam se uživala, razumete, u ovaj... U ulogu trenera, kapirate. Mora malo, ajde ti ovo palite u loptu, ja ću ovu... Bra, znači zbagnula se sa lopte, bukvalno koliko smo im golova dali. Da, ko je pri, alo? Ma šale! Ko to gura loptu da da u to gol? Mojte to raditi. Šanse, mora malo se da u to gol neki. Legao jedan mačak. Jadan, znači on jedini igra. To je najgore što tako, mislim, to se i meni desi, znači ako gubimo tipa 2-3-0, što je realno u Stumble Guysu može da se stigne, ljudi odustanu. Ljudi kao izađu iz gejma, znači ne znam, izađu iz igrice, iznerviraju se, otko znam. Mislim, ono. Mislim, ja nekad izađem iz igrice kad se iznerviram, ali nekada igram ovako multiplayer, nego tipa kad igram Clash Royale fazom. I onda kao vidim da sam izgubila, i onda kao ja svakako gubim crew, ne gubim sve. Tako je baš briga, razumete? Tako da... Eto što da vam kažem. Evo, ovaj lik je popušao u foru. Tako da, eto što da vam kažem. Trebalo bi ovdje udarati neke ljude, ali... Nezgodno je što ovdje možete i vi da padnete, razumete? Tako da... Mislim, ne znam što da vam kažem. Mislim, ja kao udaram ljude, ali ovi... Ove bubamare ili kako god nisu još povilenele. Ja sam povilenela, znači bukvalno trolujem. Brav. Probala sam. Oh my god, oh my god, ispo je. Nije. Nije ispo, sunce li mu poljubim. Brav. Ovo je poluda već. Bubamara, kako god. Mislim, bukvalno su bubamare, kao neke ljute bubamare. Šta radim ja? Gde gledam ja? Gde mi je glava uopšte? Ja ne znam da kažem, stvarno. Znači, ali ovo je katastrofa. Čekaj ti bro, gde je taj Deda Mraz skin? Imam ja taj skin. Imam ja skina Deda Mraza, okej, ne znam da je epic, cool. E da, ovo je ono što sam vam za lava pričala. Znači, da ste bukvalo, a nije bilo ovde kao u boji, pošto kao, to je skin. Ali bukvalno je ranije bilo, znači kao da birate da li ćete ova glava, onog običnog ili nekog tipa tamnog. Znači, bila je ta neka fora s tim lavovima. Ovaj, tako da, ovaj, da, ovo su skinovi koje nemam. Nažalost, nikad više neću moći da ih dobijem. Zato što je prošlo sve, ali ovo mi se mnogo sviđa. E, što se tiče speciala, znači, mislim da, vidite kao da mi fali samo jedan, kojeg isto ne mogu da dobijem jer je prošao Halloween. Ali što se tiče ovih kao legendarnih, pa ne znam, meni je bukvalno najlepši na ima, inače onaj unicorn, pogledajte kakva skin, ljudi. Moram da ga koristim, ali pre toga pravim kratku pauzu i brzo se vraćam. Eh, evo me. Ljudi, inače, sorry, inače, ako se neko pita, kao što uvek tako napravim pauzu na pola snima, pa zašto se nalivam tako vodom, razumete, onda moram eventualno da odem do WC-a. Da, neko mi je isto bio pitao kao, zašto kažeš kao stream stalno, kad kao očigledno nije stream. Ne znam, valjda iz navike i valjda zato što kao, opet ono, nema mnogo katova i nekako tako je, razumete, kao da je uživo, bukvalo, tako se osjećam, ne znam. Verovatno zato što ja ne streamam kod sebe na kanalu i onda mi verovatno i nedostaju streamovi, to je ono to malo što mi nedostaje ovde kao kompenzujem, kapirate? Opet se nalivam vodom, ali dobro,
Izdržat ću. Idemo ovo. Da li ćemo moći na neki... Ma nema šanse, ljudi. Okej, okay, bilo je... bolje nego ranije. Dobro, dobro, dobro. Na noge lagane, što bi rekli. Sad je ovdje malo stvarno, znači... Ne moram proći kako znam i umem, dobro. Znači ovaj sam baš dobro odigrala, nije baš clean, ali je dobar. Ti ćeš ti bre pavijančina jedna. Prva sam kao, mislim nisam prva, realno pustio me onaj lik, ali druga sam. Računajte ćemo da sam druga. Kapirate, tako da nije ni to loše. Realno i drugo mjesto je dobro. Nekako skontala sam da se ljudi uvijek najviše kao raduju prvom mjestu, trećem mjestu, pa drugom mjestu. Nekako drugo mjesto, iako je kao drugo, ljudi se uvijek razočaraju, jer kad god su neki turniri i to, znači, onaj ko je prvi, on je pobedio, a onaj ko je drugi, on je izgubio. Razumete? Ali onaj ko je treći, on je pobedio četvrtog. Razumete? Tako da kao ti neparni brojevi se uvijek raduju, a parni brojevi se uvijek, mislim, se uvijek tuguju. Tuguju uvijek, znači, na mahinalu sam krenula, kažem se. Ali da, uvijek tuguju, znači, tako da, nekako i kad ste drugi, ne znam, valjda zbog te navike, ovo je svega, ovo ljudi su uvijek tužni kad su drugi, razumete, tako da, kako ću se doletati u sve ove ljude, gledajte ovo. Bra. Znači, bukvalno, nikog nisam pokupila, šta rame. Bešte od mene čurke jedne, znam što hoćete, znači, čitam vam namere, suš. Poške, ne glupaju, vi mislite sam jela djurče. Iš. Ne, kako se teraju kokoške, kao živina, kako se tera? Shit, nije, to je za mačke. Kuš je kao za psa. Pa iš. Ne znam. Zato što najveće što su... Ja kad sam bila mala, ovaj moji baka i djeka su imali kao kokoške, fazane, paunove. Znači, sve te životinje. I sećam se, bravo. Znala sam da ću padnem, ali ne znam, nisam double jumpovala jer sam mislila da ću preskočem, razumete? Da, ali uglavnom će moji baki djeka su imali znači, bukvalno sve te kao domaće, ono, domaću živinu su imali. I ja sećam, pošto sam ja bila nenormalna kao mala, to sam vam pričala, ovo sam bila ludo dete. Znači, ja sam tako nekog fazana dirala, razumete, zafrkavala sam ga. I onda je faza skočio i ujao me za uvo i ja sam znači mnogo plakala jer sam bila bukvalo 5 godina. I tad sam skontala da ne trebate ono da se igrate sa tim živuljkama jer kao iako one tako bezu pa su deluju, verujte mi, znači kad vas ključu nije naivno, mislim sad mi je smiješno jer sam bila čurka, razumete? Čurka bila i ostala, razumete? Odrasla sam sa čurkama, znači ona takva sada, kapirate? Znači to je poenta u principu, nisam uspjela da udarim da vraze do sadnog. Uspjela sam nekako, okej. Ja ne znam sad što se ovdje točno desilo. Sam ja prošla, možda nekako ja sam prošla, ali eto, dobro je. Ali da, eto kažem, znači, kolan sam moj. Ne znam, znate što je fora, što ja recimo, kad sam bila mala, ja recimo nikad tako nisam dirala tipa macu ili kuću, znači prema njima sam uvijek bila onako fina ili slatka, znači moji baki djeka su uvijek imali neku kucu, kao koji je čuvao otprilike sve, i nekako prema kucama sam uvijek bila dobra, znate, valjda zašto vam roditelji kao govore da kuce mogu da vas ujedu ako ste bezobrazni prema njima, mace mogu da vas ugrebu ili možda isto da vas ono ujedu. Razumete, i onda kao valjda se deca nekako plaše, mislim plaše, ne, nije da se plaše kuca i maca, ali su dobri prema njima zato što znaju da mogu da budu gricuti, razumete, tako da, prašla sam, okej. Tako da znate, kao mazite ih tu gde vam kažu da smete da ih mazite, ne gnjavite ih puno, i to je to, i dobri ste. A valjda kao da te ljudi misle kao te kokoške i to, znate kao, to su kao, mislim, znam da će ovo možda zvuči glupo, ali kao, to su malo kao gluplje životinje, neće oni kao nas pro, znači oni su najnamazaniji, verujte mi, znači nemojte da se igrate sa tim, ono, ti čurinama, bukvalno, znači, ali kažem vam da, znači, moji baki deka su imali kao dosta tih, ono, životinja, samo što nojeve nisu imali, znači, bukvalno se ni ne sjećam više što su sve imali, znači, znam, morke, čurke,
paunove, fazane, znači ja sam sad, verujte mi, prošlo je mnogo vremena od tada, ja sam sad bukvalno fazanu šta je štakao, ali da, mislim, dobro, paun, svi znamo šta je, čurka, svi znamo šta je, sad najviše iz Tumble Guysa, ovaj, morka i fazan, sad sam se malo zbunila, ali ubeđena sam da me fa... What the hell? Znači, like sam sebe usporio. Ovaj, znači, što sam trebala da kažem? Da, fazan me je uvijez u 100%, znači to znam. Iš, znala sam, okej. Okay. Ali da, znači, mislim ako sam izgubila, ali nema veze. Znači da, imali su kao brdo ono tih životinja. I kažem, uvijek sam te ptice kao dirala i nervirala ih i na kraju mi su to... Mislim, hvala Bogu da me ujela za uvo, razumete? Znači, mogla sam da prođem užasno, bukvalno, znači, verujte mi... Sam ja prva. Nisam, moj lik je prvi, druga sam, ljudi. Šteta. Ova dvojica se skucala, ovaj prvi nije. Nema veze, ok, idemo dalje. Tako da, eto, ovaj, što da vam kažem. Znači, bilo je to baš zanimljivo. Pa, pa, barara, pa, barara. Da, imali su, mislim, kasnije tek. Znači, pošto kao oni su imali dosta i životinje, pa su onda kao sve to otprilike, ne znam, rasprodali ili šta god, ajde sad da ne pričamo ovdje nečim grozne stvari na streamu, ali poručkali su te životinje, razumete? Ovaj, poslije su imali neke patke, znači to znam, ovaj, i jedna patka je bukvalno, znači nešto kako je bila smiješna, znači nešto je kao mala pala i nešto je udarila vrat i bukvalno, znači ima kriv vrat, znači znate kako je bila smiješna, ali kao funkcionisala je normalno, razumete, bez obzira na kriv vrat, ono, i dalje je bila kao u ekipi svojih pataka otprilike. Mislim, jato je to valjda isto kao iako su to... Mislim, kao nekako kad se kaže jato, ljudi misle na ptice koje lete, jel da? Ali da, znači kao patke ga nisu otprilike odbacile i to, nego su koji išli svi zajedno, razumijete? Znači, kako je bio smiješan, znači bukvalno mu je vrat išao znači ovako i onda se nastavlja, znači kao... Znate ono kao kad putujete kolima, onaj put kao onaj znak koji označava krivijenu. Bukvalno, znači, ja čak mislim imam i neke snimke, te patke u nekom starom telefonu, to bi morala tražim. Mada meni su jedan telefon ukrali, tako da... Zapravo mislim da imam te snimke, te patke, samo bi morala da iskopam. Mislim da imam snimke, te patke, tako da mogu da vam pokažem ovaj, na YouTube jednom prilikom, ali da. Znači, tako su imali neke razne životinje i to je tako bilo interesantno, razumete? Znači nekako, ne znam, baš onako dosta i naučite o njima i sve, ali... Ali ovaj, svakako, sad nemaju nažalost. Mislim, to sad ni ne može, razumete, zato što ovaj... Ponešto moji bake, mislim sad vjerujem da su svi pretpostavili kao moji bake da neka žive na selu. Zapravo ne, znači žive u gradu, na gradu, what the hell. Ovaj, a to je sad zabranjeno, razumete, kao držati, mislim generalno stoku, živinu, šta god, razumete, znači kao te sve životinje je zabranjeno držati ovaj, u gradu, tako da to više nemaju, ovaj, ali eto, imali su nekad i to je u principu to, ali mogu da prođem ovdje, mogu možda i ovdje, let's go ljudi, ja sam prva, ho ho ho, mogu da prođem ovdje, zašto ne mogu? Ovo bez veze. Ja sam prva bre. Prva. Kraj. Ali da, tako da, mislim što da vam kažem još. Ljudi, znači ja sam gledam u ovo vreme i ne verujem. Znači sat vremena, mi smo dobili samo jednu krunu. I to onu jednu na Honeycomb, kao koja je bila očekivana. Moramo sad dobijemo krunu što ga dobili. Tako da ja ću se potrudim. Okej. Brzinska hidratacija. Vidite kako ja ću ovako, pošto imam mnogo pavijana ovih, znači ja ću ovako sebi da napravim kao malo da odvojim, kapirate? Samo što će ovaj da mi razbije. Da, ovaj će kao da se potrudi da mi razbije. Ovima ću da razbijem da ne mogu da prođu. Bra, dobro, dobro, ovaj se iskobelja nekako. Lik je sve razbije, znači... Apsolutno nepotrebno, razumete? Gdje ću ja? Ja bukvalno idem, znači tamo... Okej, kao ja sam sada prošla. Ovo je znali gdje igra, nerviram me jako zbog toga.
kokosara. Probala sam da ga čuknem, sam je provalio. Samo što mislim da će ovi da padnu. Mislim da ja i dalje mogu da ostanem gore. Ovaj kad je ovako crven, znači za njega mi baš nije najjasnije kao u kom je on stadijumu, razumete? Ja sam se da imam još jedan ispod. Evo ga ovaj što me nervira. Ne, trebalo sam skočim. A mislim, ovo je baš ono bilo... Kako da vam kažem, baš je bilo nezgodno. Znači, u fazonu, kako da pređem ovaj nivo? Znači, bukvalno zašto smo svi bili dole, trebala sam očigledno ili da ga udarim, a ne ovo da kao slajdujem, jer sam jedno slajdovala dole, ali dobro, sad znam za u budući, okej. Ne treba koristiti toliko taj slajd, mislim, on je na nekim nivoima jako dobar, ali ovdje je očigledno bio ono samo smetnja, tako da... Moram malo da uključim čefalo, razumete? Ajmo, mislim, ovo je baš bilo blizu, realno dobro sam odigrala ovog lika, nisam uspjela da bacim i kažem vam, nervirao me konstantno, zato što vidim da zna da igra. Razumete, znači vidim da ono nije neki bezmozgović, nego da pokolo predobro lik igra. Imamo 3 inferno zmaja, let's go. A kako ja nisam, ja ne znam stvarno, znači šta treba da uradim da ovaj moj karakter uđavi skoči jednom, znači kad ja želim on skoči, ali... Znači, gledno je malo nemoguće. Dobro, plak, plak, plak. Nije sve izgubljeno. Ima vremena. Ima prilike. Nemoj samo da opali neka kugla. Ova, znači da, lik je isto pokušao da uradi kao i ja. Okej. Opet sam imala malo više sreće nego pameti. Sam, mislim, prošla. Prošla sam uzvar. Let's go. Let's go, dobro je, ljudi, super je. Prošla na kraju. Sad ovaj kao troluje, čeka ga. I ušao je, mislim. Okej, kao istralova ga je u fazonu, nećeš proći, bukvalno mu je to uradio. Dobro. Okej, znači... Dobro. Mislim, opet vam kažem. Mislim da im se jedan igrač diskonektovo. Znači, navalte, prijatelji, na golove! Lohtavi ste! Ajmo bre, štirajte te lopte malo jače. Tako je! Šalim se, ja kao tako je i ja bukvalno samo sebi govorim. Znači, šta radim, ja ne znam. Ja mislim da kažem, znači da bukvalno ovaj... Mislim da im se jedan igrač diskonektovo. Ali mi pavijani smo primili gol, ljudi, znači ja ne verujem. Smo primili gol. Trojica njih je na golu, a zašto je onda, brate, nas... Gdje su onda naši igrači? Čemu se kunem da sam ja zbunjena jako. Molim vas, znači, stvarno smo mlohovi, znači, bukvalo ko što je onaj trener rekao vaterpola. Tako je, bre! Gdje ćeš ti, nemojte da udarate od te lopte. Lepo sam ga ovdje sad kikovala. Morate priznati. Znači, što se dešava, ljudi? Sve lopte nagurane ovdje. Znači, jedina ja ovdje nisam mlohava i udaram lopte kako treba. Primjeli smo još jedan gol. Smo stvarno mlohavci, znači, ja ne verujem. Ajde, bre, šutirajte te lopte, ljudi. Šta radite? Ne, svog sam opalila slučajno. Gdje su lopte? Zašto lopta jedna stoji? Gdje je naš golman i šta radi? Šta radiš to? Lohavčino jedna, pavijanska. Stoji čovjek na golu i ne može da odbrani loptu. Ja moram da budem i golman i mama i tata ovdje i sve. Pogledajte ovo. Liv, ne mogu, iznervirala sam se. Sad kapiram kako je zapravo tim trenerima, razumete? Znači, oni isto ovako lode. Mislim, mi se njima smemo kao kad gledamo one klipove kako se deru i to. Ali ovaj... Ali sad ih kao malo kapiram, razumete, kad igram ovu igricu. Tako da, da, inače ovaj... Ja znam da je to kao možda retkost sada, ali verujte mi, ja uopšte ne pratim svjetsko prvenstvo, znači... Meni nekako ti turniri nikad nisu bili toliko zanimljivi. Kao, uvijek mi je bio zanimljiv nekako taj vibe kao oko svega toga, ali
nikad sama igra, razumete, znači nekako, ne znam, mislim, ono, što najče, ja sam kao mala htjela treniram fudbal, ovaj, ali nisam jer mi je bilo mnogo daleko, razumete, bra. Ovaj, tako da, u principu, kako ja ovo jedina, znači, ne, što mi je opali ovako u ugla, bra. Okej, okay, znači, ali da, u principu, ne znam, znači, nije mi to nekako u posljednje vreme uopšte interesantno, kao malo sam kao pratila, ali sada ne. Znači, foreš sam ja sinoć objavila video, ovaj, i kao, pitaju me moju fuzonu, kao, što si sada objavila video, kao sad je utakmica, kako gledam ti utakmice, razumete, znači, ja to stvarno ne gledam. Prosto ne znam, ono, nije mi toliko interesantno. Mislim, kao naravno ako je upaljeno na TV ubacim pogled, ali nikad ne bi ja kao upalila. Znači, meni to, ne znam, jednostavno mi nije toliko interesantno. Ali vidjela sam da je baš dobra atmosfera tamo, ovaj, da je baš zanimljivo, tako da, ko zna, možda odem na sljedeći svjetsko prvenstvo, mislim, naravno ako bude negdje blizu i ako mi bude jeftino, razumete, koliko sam ja skontala. Upravo sam vidjela ovaj jedan lik koji živi u Dubaju, je rekao da je, mislim, ako mu je verovati, a ne znam što bi lik lagao, ovaj, znači lik je rekao da je bukvalno jeftinije da, kako se zove, a... Šta troluju sad ovi pavijani, ja ne verujem. A da, zato što su alavi, razumete, ovdje će svi da prođu i onda niko na kraju ne prođe, ali... Ali, znači, ovaj lik koji živi u Dubaju je bukvalno rekao da mu je jeftinije da svaki dan ide Dubajem iz aviona, pardon, Dubajem, avionom, što pričam ja, što mi je s padežima, iz Dubaja, avionom, do Dohe i da se vrati nazad nego kao da plati smeštenje. Kao, šta? Kao, to je jeftinije, jel moguće? Bukvalno, razumete, znači, ali kao da, otprilike ispada da je stvarno tako, razumete. Tako da, ovaj, eto, to je jedna baš ono zanimljiva činjenica, razumete, koju sam saznala. Hoću li proći više, to je djavola? Baš stano ti što nas udaraš. E, tako da, mislim, ko zna, možda bude svjetsko prvenstvo negdje ovdje u Evropi, u blizini, mislim, kao, realno, ni Katar nije preko svijeta. Realno, mislim, kao, daleko je, ali nije toliko daleko, razumete? Zamislite, na primjer, da je prvenstvo u Japanu, fazo, znači, vedete, baš predaleko, ona. Ali razmišljam sad, znate što je fora? Najiskrenije da vam kažem. Ja ne znam kako funkcioniše to za svjetsko prvenstvo. Kao, da li se to organizuje u kući znači u kao državi domaćina, to jest bukvalno onog koji je kao pobjedio. Znači, kao da li to funkcioniše kao Eurovizija, to je moje pitanje, razumete? Ja stvarno, znači, ili je to kao random, ono, samo se kao odabere i zvuku se, ne znam, izvuče se onaj koji otprilike kao će da bude host, kao domaćin, kako god, razumete? Nemoj da padnem, izgubila sam. Znači, imala sam šanse da sam išla lako lagano, ali sad su sve šanse mršave, ma nema šanse, ovo je već cilj, znači baš ono posljednja sam, baš sam istrala ova sada, ali ne vezam. Okej. Tako da, znači ja ne znam kako to funkcioniše, sad da mi pitate, ne znam gdje je bilo prošlo svjetsko prvenstvo, ništa ne znam, samo znam pesme, pesme su mi super, znači najiskrenije pesme su mi dobre, ovaj, to baš volim da slušam, i kažem vam, iako znači ne gledam, to nekako, cijel taj fazon tih kao fudbalskih pesama mi se jako sviđa, tako da kao volim da je slušam, ali zapravo, ja ne znam da li znam da nabrojim ono 5 poznatih fudbalera svjetskih, bukvalno, znači ja to ništa ne znam, znači katastrofa. Ali da, u principu, što se de, kako sam ja, no, od hell, pogledajte, otišao ili, znači, pojđamo. Da, znači ja bih recimo previše volila da odem, ipa na neki tako, oh my god, što radim ja? Znači više bih volila tako da odem tipa na neko gamersko takmičenje, tipa na neki ono turnir u LoL-u ili čemu god. Stumble Guys-u koji organizuju jednog dana, daj Bože. Znači realno, ako naprave tako neki ono turnir, to bi bilo super baš. Ode ja dole. Realno, znači to bi bilo baš, što radi lik? A ovi vežbaju ovo, a oni vežbaju da odu gore. Oni vežbaju da odu gore, točno znam šta rade, ali prošle mi je vreme, da. Ovaj. Tako da, to ću morati da pitam, znači, kao, kako se određuje domaćin svjetskog prvenstva?
Kako se određuje domaćin kao bilo čega generalno, osim Eurovizije, to svi znamo kako se organizuje, ali znači kako se organizuje recimo domaćin olimpijskih igara? Koje je ove godine, valjda su bile zimske olimpijske igre, bile su u Kini, to znam, ali kao ne znam kako se to isto određuje. Znači meni to ništa nije jasno, ništa ne znam, verujte mi, znači ja, tako po nekim pitanjima u životu, ja kao sam pao s Marsa, majke mi, znači bukvalo ništa ne znam. Ali, mislim, forešta kao generalno ono, tako neke stvari me, znači, mislim, bukvalo me ne zanimaju, razumete, a kao svi nekako pričaju oko vas o njima i onda se nekako tako malo osjećam u fazonu kao bukvalno neobrazovano. Mislim, kao da mi fali ta neka opšta informisanost, kao neobrazovano u smislu da je to nešto, neka najbitnija informacija na svetu, ali bi realno bilo cool da znam. Ne! Checkpoint sam očitala, okej. Pošla sam. Checkpoint se očito, tako da, super. Trolem, ja sam htjela da udarim u bananu. Trrrr. Sam prošla. Okej, zato ne treba udarati druge ljude, jer onda oni vide i onda oni hoće da vam vrate, razumete. Tako da, dobra sam. Okej. Da, ali kažem, znači ništa ne znam o tome, bukvalno, znači ne znam ni za te recimo kao LOL turnire. Kao, gdje se to organizuje i kako se to određuje uopšte, kao gdje se to organizuje. Nijem pojma, možda ti kao domaćini, ovaj, to je ti kao organizatori, recimo Riot Games ili kogod, znači možda oni kao odrede gdje se to organizuje. Kako se, joj, ja sam pavijen, dobro, padam liku na glavi, bukvalno, ali dobro. Isplivam, ali nikad se ne zna. Moj. Nema šanse, znači baš sam ovoj... Lik je gore već, da, tako da, znači, za mene... Kurno, ovaj pavijan. Ne, još pobedio ovaj crni svakako, tako da da. Dobro. Bilo je relativno blizu, ali nema veze, idemo dalje. Ali eto sve fora, fora je što, znači kad su ti turniri, tako i takmičenje u pitanju, kažem vam, ja najmanje idem kao zbog turnira da bi ja gledala to, zašto me baš briga generalno. Ali kao, ta cijela atmosfera bude mnogo dobra, razumeti, više idem kao nekako zbog atmosfere. I uglavnom, pogotovo ako je nešto lokalno, recimo ovdje na našim prostorima, uglavnom sretnete nekog koga znate, koga niste vidjeli 100 godina, nekog možda iz drugog grada, iz druge države. A ne znam što sam očekivala uopšte, pogledajte se do... Popadali svi da bog da. E, ja neću, ja idem napred, ja sam youtuber. Ne može, znači prvo nešto nećemo proći nikad. A ja kao grlim tu ljudi umjesto da idem, bukvalno. Znači morate, u ovim nivoima bukvalno morate biti ovako džubre, zato što kao nećete proći, bukvalno. Pogledajte ove pavijane, a zašto ja sad nisam slajdovala? What the hell? Ja ne znam što sam ja očekivala da ću ja proći ovako ovo, ali dobro. Možda prođem. Dobro. Znači svi da odu vamo. Nema šanse, dobro, dalje. Još tamo kogošku, jedva, ali prošla sam, to je najbitnije. Okej. Tako da, znate šta, zato mi je sad drago ovako, znači kad je kao novembar, decembar, zato što uglavnom se tada kao organizuje najviše tih nekih ono festivala i praznika generalno dosta ima i znači sve to tako ekstra i nekako, ne znam, znate šta mi je jedan fali, fali mi je malo više snega. Mislim, znam kao možemo da odemo na planinu i to, ali nekako fali mi generalno malo više snega. Ne znam zašto, ali ja sam to pričala ljudima, možda nešto nije u redu sa mnom. Ali meni, znači ja kad sam bila recimo mala, baš je bilo dosta snega, jer ja živim blizu jednog brda i znam kao djete sam se uvijek sankala. Znači po mjesec dana možda i više smo se sankali, to kao u Beogradu, razumete, znači ono generalno u gradu, a u gradovima je kao uvijek ono par stepeni više nego u ostalim mjestima. I ovaj, znam, znači da sada, znači ne napada snijega bukvalno ni za jedno sankanje, razumete, znači to je kao baš bez veze.
Ovaj, tako da, ne znam, ja sam u fazonu, znači volela bih da živim fazon negde gde je malo hladnije. Ako ne gde je ono totalno hladno, zato što nekako počela da mi smeta vrućina, ja vam se kunem. Znači ja bukvalno ako se ne preselim negde u Norvešku, ništa nisam uradila, znači verujte me. Mislim, bukvalno, zato što vam kažem, mnogo mi je vruće, znači bukvalno leta, znači pogotovo ti ljudi, ajde sad kao svetsko prvenstvo u Kataru i kao sad je ekstra, mislim, zato što je decembar, ali ljudi, sad je tamo tipa 20 stepeni. Evo sad ću, čekajte da probam, ne vidim gde mi je miš otišao. Doha weather. Ne, kliknula sam nešto pogrešno. Ne mogu, okej, pogledat ćemo vremensku prognozu za Dohu, inače, ako neka ne zna, Doha je glavni grad Katara. Znači, pogledat ćemo vremensku prognozu kad završimo game, ali tamo je bukvalno kao 20 stepeni sada u... Da li u sred dana, možda čak i u toku noći. Znači, zato što bukvalno kao toliko je vruće. Ja vam se kunem, znači svaka čast tim ljudima, ja ne znam kako ne izdržavaju to. Jer nekako, znate što je fora? Ja sam čula s jednim čovekom koji je živeo u Rusiji i kaže vam kao, ljudi pričaju kao hladno je vamo tamo, ali kaže nekako od hladnoće možete da se zaštitite. Kao uvijek možete da se obučete, razumete, da vam bude toplo. Ali od vrućine ne možete da se zaštitite, znači bukvalno ne možete kao ništa, bro. Naravno sam ispala, okej, da, zapričala sam se, ne veze. Ali da, kao znači od vrućine kao ne možete zaštitite, razumete. Doha weather, 26 stepeni. Ljudi, tamo je sada 6 popodne, znači u toku dana je 28, uveče 22, mislim, to je kao super vreme, realno, to je onako idealno. I obožavam tako vreme kao kad je do 32 stepena, otprilike, 33. Kad je 35 već bude vruće, kad je preko toga bude katastrofa. Razumete, tako da sad je kao tamo super vreme, ali ljudi, leti tamo bude po 50 stepeni, znači to je, ja ne znam koliko ljudi zdržavajući sad, ponavljam, svakim čast. Znači, bukvalno, ne znam što da vam kažem, ali to je, znači po meni jezivo, bukvalo ja ću se preselim negde ono, gde je uvek hladno, razumete, znači negde u Kanadu recimo, tamo je uvek hladno. Mislim, dobro, ne mora sad da baš bude hladno, u smislu da bude minus 50, ono, ali, znači, gde je, znači, jedno 10 stepeni u proseku hladnije nego kod nas. E, zato vam kažem kao da, mislim da sa mnom nešto i baš nije u redu, zato što obično ljudi kao teže to, mislim kao teže, većina ljudi voli da živi negde gde je toplo, razumete? A ja s druge strane, mislim, znate šta je fora? Gledajte da vam objasnim. Pošto ja znam da se ja vam uvijek žalim kako sam ja celu zimu prehlađena, kako uvijek nešto kašljucam, kijem i to. Da, ali leti bude toliko vruće da ne može da se sedi, bukvalno, pogotovo kad ste ono u sobi, upalite komp, bude 500 stepeni unutra i ja moram da upalim klimu. I onda kijem od klime, razumete? Tako da, mislim, to bukvalno bude jezivo, razumete, znači to bukvalno, ne znam što da vam kažem, bude katastrofa. I onda mi je nekako lakše da izdržim prirodnu hladnoću, mislim da, to zapravo jeste prirodna hladnoća, nego klimu, razumete, zato više volim hladno vreme. Znači, bukvalno negde ono, selit ću se na Island, selit ću se na Svalbard, znači inače ako, ja ne znam, ponavljam se što ja radim. Ako neko ne zna šta je Svalbard, to vam je bukvalno iznad Norveške, onaj skup ostrva. Mislim, dobro, tamo je baš ekstremno hladno, šalim se ja sad, znači ne bih se baš tamo preselila, ali tamo je baš ono jezivo hladno, znači tamo je prehladno, kunevam se, znači tamo čak žive ljudi, verovali ili ne. Kako nisam? A ja dok... Moguće da me vratila igrica čak vamo! Ja trolujem, znači ja ne znam što radim, ko ne znam. Ja ću izgubiti. Mislim, kao sad ovo igram čisto da igram, ali bukvalno, znači nema šanse, ovo je katastrofa. Kako sam loše odigrala, ali da. Dakle da kažem, opet, možda sam to slabo ja, ali meni je stvarno, znači, imam jednog drugara koji je živeo u Kini, znači na jugu Kine. Bukvalo, znači, kako vam, onako, Kina je onako baš zaobljena, e, bukvalo tu dole, znači, kod Hong Konga, ako znate, ako ne izgooglajte, znači, mjesto se zove Shenzhen, kaže,
a leti ne može da se diše koliko je vruće, razumete, znači katastrofa. Okej, okay, mora da bude vamo negde, razumete. Oh my god, koliko nas je, znači bukvalno niko neće da ide. Kakav pavijan. Iš, jedva sam uspjela. Eh, dobro je. Okej. Tako da, ovaj, ne znam, mislim, ja nije, znate što bih ja zapravo, a znate što je forma, sad ću, mislim, ja ću sad vama da malo ovde fantaziram, filozofiram, slušajte me. Znači, ja bih voljela da živim negde gdje je hladno, ali, znate što me malo nervira, recimo u zemljama poput Norveške, Švedske, Finske, generalno tih severnih zemalja, znači, to što su im dani i noći onako, mislim, pogotovo znači na severu tih zemalja, znači one zemlje koje ulaze kao u polarni krug, znači to je realno katastrofa. Što ne radi ovaj emote? What the hell? Ovaj, znači, zato što znači, njima zimi bukvalno, pričam jedan prijatelj koji ima prijatelja ovaj, na severu Finske, kaže njima u decembru, znači dan traje bukvalno sat vremena. Znači sat vremena, razumete? I kaže, bukvalo, ovaj, i to pritom nije ni kao izlazak sunca, kaže, to je više kao neko svitanje, razumete? I kao to zalazi 300 godina neka, kao neki sumrak, bukvalo, znači, kažem vam, nije to kao da bude baš skroz crno u toku tog dana, ali da vam traje kao sat vremena, jesu, razumno, šta, kako misliš kao to da vam traje sat vremena samo? Ali zato leti i noć traje sat vremena, znači, bukvalo, oni kao, ne znam, ono klinici izlaze u gradu diskoteke i bukvalo ovaj, kao, pokazuju na snimcima. Nisu nam valjda dali call, bro. I bukvalo prikazuju kao ono pola dva, oni se vraćaju iz izlaska kod njih dan. Kao, znači to je mnogo onako zanimljivo. Ali, mislim, ne bi mi smetalo to kad je dan, razumete? Ali bi mi definitivno smetalo to kad je noć. Ali opet, obzirom na to da će posle dan da bude dosta dugačak, mislim da bi prosto vredelo. Ove, znači jedva su izbacili loptu. Ne, izgubili smo. Ajde šta kad smo već izgubili. E, da, kao što rekao. Tako da ne znam, znači, znate gde ću živim? U Nepalu. Šalim se, znači bukvalno to je preko sveta. Ali tako bih voljela, znači, neka ono planina. Znači što je fano, što ja sad mislim, ovo su želje, razumete, znači, nemojte misliti nešto da sam ja razmažena ili nešto, ali u, znači, mom idealnom svetu, znači, ovo, to bi izgledalo ovako, znači, to bi bilo negde, recimo, u ovom pojasu, možda malo južnije, ali neka planina, ali da bude grad, pošto ja volim grad, iskreno, mislim, volim i selo, ali više volim da živim u gradu, razumete, pošto sam ja iz grada, verovatno zbog toga, tako da, ne znam. Daćemo neko mesto koje meni odgovara. Tipa Indija tamo negde. Neke planinčuge. Bi bilo možda idealno za mene. Mislim, možda i ne bi. Možda ja trolujem i ne znam samo što hoću. Kako velik zna da je, znači, kako? Gdje je ovaj prošio, nisam ni videla. What the hell? Ču li ja proći? A naravno da neću kad me pavijančine ovako na vode. Hoću. Evo vam. Sad sam vam vratila, okej. Tako da, eto. Znači, ništa, mislim, nekako, mislim, kažem vam stvarno, kao, baš sam pričala ovaj, neki dan s drugarima, kaže jedan drugar kao, a brate, kao kad je toplo, možeš da ideš napolje, da igraš sportove, da ovo, da ono. Ja kao, da, ali kao kad je baš vruće, ne možeš da radiš to, mislim, bukvalo. Pogotovo ono što ljudi, ne znam, ono, treba da idu na posao, izađem iz kuće, ono, oznojim se čim izađem iz kuće, bukvalno katastrofa, znači, tako da ne znam što vam kažem, očekujte da ću živjeti, ono, u Kanadi, otprilike, ili Rusiji, znači, negdje na severu, što mi je mnogo vruće postalo ovde, razumete? Realno, znači, naše leta su nekad bila super, a zim je onako malo jače, a sad je mnogo vruće, razumete, znači, bukvalno, sad je katastrofa. Znači, bar po mene lično. Možda neko mi to više odgovara. Ja trolem, dobro. Dobro da sam živo ostalo. Ali da.
Što je li i sad, kako sam zla. Znači, gurnula sam ga, jedna ga je ovo gurnula, tako da... Mora opet. Veš tamo. E, on je mene bio udario, pa moram da mu vratim. Razumete, ja sam malo zlopamtila. Malo. To generalno nije dobro, ali ovo je igrica, pa moram malo, razumete. E, tako. Ali možda nije bio, sad ne mogu se setim, ali nije bitno. Ovaj, i da, znači, zbog toga mi se mnogo ide na zimovanje ove godine, verite mi, znači, morat ću neki da odem, bukvalno i da čekam. Ove finale, ja sam se, znači, totalno, ono, izgubila sada. Ovo volim ovako da razbijem. Malo udaramo ljude, ali dobro što da ne. Biti on me nešto udari, a? Će li ispasti neko, ispio samo jedan lik? Što radim ja? Moraš da treba ovako udarati ljude, ali sam ja pavijan. What the hell? Nek se samo zabio centar zida. Dobro, bitno da se prođe. Dobro. O, sam im razbila da prođu, boga mi ko gospoda. Dobro, je li ispo rekao više, bre, dođe vola? Ovdje uglavnom najviše njih ispadne. Ću prođe ova čurka glupova. Dobro. Dobro. Da li se nešto ispao? Znala sam, ispala sam. Ispala sam! Promašila sam oko neki pavijan. Ja, ljudi, šta da vam kažem? Znači, ajde da otvorimo ove free koje imamo, znači, za kraj, realno. Znači, je, stvarno sam, mislim... Ne znam šta da vam kažem. Ne, prošli smo. To kera ili command duplikat? Mislim, mi je sve jedno. Oki doki. Idemo dalje. Da vidimo, ovaj, znači... Da ćemo imati sreće. Iskreno, sve mi je jedno što ću dobiti, svakako su ono male nagradice. Ali opet kažem, mislim, to su free spinovi, bukvalno baš sam zbriga kao, tako da... Eto, dobro. Zatim, ne verujem da ćemo dobiti išta korisno, ali nema veze. Evo ga, jedan token. To je to, ljudi, što da vam kažem, hvala što ste gledali, pratite raspored, ovaj da biste vidjeli kad je sljedeći StumbleGuys stream. Znači, isto nastavljamo StumbleGuys. Još jednom, hvala vam što ste gledali i vidimo se. Ćao se!